Ovo je moj novi auto. I da, videli ste moj novi auto, onako malo bolje, lepše snimljen. Ja i moj dobar drug se malo potrudili da ga snimimo, što bi se rekla, onako čisto malo bolje, jer sam jako srećan što sam ga konačno uzeo. Dakle, ovako, Škoda Octavia VRS 2.0 TDI 184 konjski snaga, DSG menjač, ovo je inače Challenge verzija sa dodatnim detaljima kao što su ove skroz crne felne. Kupljena nova u Srbiji, održavana u ovlašćenom servisu, prva registracija septembar-oktobar 2015, što bi rekli na autoplacu 2016. godište. Šalim se, ali ovo je stvarno kraj 2015. Uzao sam je sa 133.000 km, ali ja već sam nabio 135 jer sam je prekonio 7-8 dana, baš dosta vozi, svašta nešto smo snimali, ja i ovako jedva čekam da sednem i da je vozim jer mi se mnogo sviđa. Kilometraža i to da nije lupana, provjereno, dakle, sve na više izvora, od potvrde iz ovlašćenog. Da, eto, imao sam sreće da moj drug Miroljub, koji je u auto Čačku, u konkretnu salonu u Nišu, lično je prodao ovaj auto u tom salonu krajem 2015. i potvrdio mi je da je auto održavan kod njih. To kad mi je rekao, znao sam da ću da kupim ovaj auto, tako da veliki pozdrav za njega i hvala još jednom Miroljube na pomoći. A i svidilo mi se što auto nije vožen po Beogradu, nije beogradski auto, znate već zbog čega, da ne objašnjam. Ja svaki put kad odem u Beograd pomislim, brate, ne bi da kupim auto iz Beograda jer je totalno drugačija neka eksploatacija nego po drugim gradovima. Da, i Car Vertical je pomogao i dao mi potvrdu da je kilometraža prava i da auto nije lupan. Imala je samo, evo sad ću vam pokažem na zadnjem braniku, malo što će ovaj katadiopter, ovo crveno ovdje, cijelom širinom auta, neko se valjda bilo malo više približio, kako su mi objasnili, i to je bilo napuklo, a branik je preživao samo sa poliranjem, i to je menjeno u ovlašćenom i bilo je oko 150-200 €. Kad smo kod Car Verticala, dobio sam podatke za skoro svaki auto koji sam provjeravao, mnogi su mi slali neke oglase, recimo neka plava Octavia, ali evo, provjerite je vi pa ćete vidjeti što je nisam kupio. A evo još jedan jako zanimljiv, crna kao moja, samo manuelac, prešla 69.000, uvežena 2018. u Srbiju, ali iz Engleske sa volanom na desnoj strani, i te 2018. pre samog uvoza je imala baš ozbiljno oštećenje, kao da su neki kamion auto zakucao, jer je, koliko vidim, branik u dobrom stanju, ali kako god, ozbiljno oštećenje, tako da u ovakvim slučajima Car Vertical može mnogo, ali baš mnogo da pomogne. Ako hoćete vi da provjerite neki automobil, imate link u opisu klipa sa 30% popusta, odnosno najvećim popustom koji možete da ostvarite. Da se vratimo na auto, dakle, crna Octavia VRS meni se sviđa, iako sam jurio plavu, možda mi je ova crna uživo ipak bolja, posebno s ovim crnim felnama. Znate šta mi se tu još najviše sviđa? To što kada vidite VRS oznaku, znate da je barem 184 konjski snaga, a recimo kad vidite, ne znam, A4 u S-Line-u ili BMW F30 u M paketu, ne znate da li je 120, 140, 160, 170 ili ko zna koliko konja.
Mogu sam ja za ove pare koliko sam platio Škodu da uzem i neki F10 ili neki A6, svašta nešto, ali sa mnogo više kilometara i sa ko zna kakvom istorijom, a da bude kao Škodina priča, onda takav F10 ili A6 i to neko starije godište idu i po 17, 18 ili 20 hiljada evra. I Škodu sam mogu da uzem za par hiljada manje da sam joj uzeo na placu sa pravih 182.000, evo ovdje stavljam navodnike. Tako da, eto, jurio sam, kupio novu Srbiji po mogućnosti, je od prvog vlasnika i održavan u ovlašćenom servisu, pritom ne mislim da je održavanje u ovlašćenom servisu, ne znam kako, neko što specijalno, nego eto, barem postoji neka zvanična istorija održavanja, najviše zbog toga. Također, kao što sam rekao u prošlom klipu, pored Škode obzir su dolazi i Golf 7 GTD, mada mi lično Škoda bolje izgleda, barem s polja, onda BMW F30, Audi A4 ili A5 ili Passat CC, ali od ta tri posljednja sam polako odustao jer su generacijski malo stariji. U obzir je dolazila i sigurno najlepša Alfa Romeo Giulia, ali nisam imao pare da kupim dobru jer neka manja kilometraža, dobra oprema ide i preko 20.000 evra. Ušte je loše vreme za snimanje, nadam se da vidite barem nešto, a nadam se i da vam se sviđa auto, meni se jako sviđa, eto, naravno nije novo auto, nije bez tačkice, ali je onako jako otegnut, dobro ide, ispravan je, eto, ja sam oduševljen autom. I da, još nešto, kao što sam rekao u prošlom klipu, hteo sam auto kojim ću poprilično zadržati održavanje i potrošnju kao što sam imao na Golfu, plus ovaj VRS mi se od uvek jako dopadao jer je jako redak, a BMW-a i Audi-a na sve strane, i onda me zbog svega toga posebno privlačila ova verzija Octavije. A kao što sam rekao u prošlom klipu, ako bude par, ako bude sredstava, uzeo bi nekad i neki vikend auto tipa, ne znam, nekog BMW-a, onu E36-icu, naravno benzinca. Inače, na autu su 18-ice sa odličnim Goodyear gumama iz 2020. godine, dobio sam i zimski set 17-ice isto sa dobrim gumama, ali sam odmah stavio ovaj letnji set jer je mnogo lepši nego sa zimskim setom. Dobro je stoje ove felne, ali su poprilično unutra, tako da eto, ako budem nešto radio, možda bih ubacio neke distancere, ali o tom potom, neću da žurim. Ne bih sada da radim komplet recenziju auta, bit će dosta toga i u narednim klipovima, ali hajde evo još jedno da prođemo oko njega. Prednji deo mi se posebno sviđa, stvarno onako malo ljuto izgleda, kao što vidite. Tu su Big Xenon, ovi farovi, preskalice, ove LED trake, također možda bih odradio ovaj znak da bude i on crn skroz, samo da ne bude možda previše. Sa strane, kao što sam već rekao, tu su felne 18 inča, tu su prednje kočnice, pogledajte koliki su prednji diskovi i čeljusti ove crvene su fabrički tako obojene, ofarbane. Tu su i fabrički zatamnjena zadnja stakla i dolazimo do zadnjeg dela automobila koji izgleda jako dobro. Kao što vidite, to su ovi pojačani malo štopovi sa ovim duplim, ne znam da li vidite, kao i duple linije, kako se to već zove, ti ledovi, tu je fabrički spoiler. Oznake su već skinute, a da bre, zaboravio sam, auto je već bio kod drugara iz Titanjuma, maksimalno su je profesionalno i detaljno sredili, šta ja pričam, kao i uvek. Naravno, oni su, ja sam ih zamolio da skinu, ono, bilo je tu Škoda, tu Octavia ili obrnuto, kako već ovaj, lepše mi je ovako. Imate sad, ja vam sad neću puštati kako je auto sređivan kod njih, oni su snimili, imat ćete na njihovom kanalu, imate link klipa, dole u opisu klipa, imat ćete tu negde na vrhu ekrana da vidite malo detaljnije kako se radi. Ja uvek to snimim kroz minut, dva, sad imate priliku da vidite malo detaljnije, a boga mi i da naučite nešto jer ljudi to rade svakako na najbolji mogući način. Hvala im još jednom. Ono što mi se još sviđa pozadije jeste što na obe strane ima izduve i što se ne razlikuje recimo kao GTD od GT-a. GTD ima samo leva, GT ima na obe strane, doduše ovdje sa desne strane lažan izduv, evo sad ću vam pokažem, evo vidite, ali ono nije klasičan plastikaner kao kod, ne znam, Mercedesa ili nekih drugih ono automobila, isto je metalno, isto kao sa leve strane, lepo uklopljeno, lepo izgleda, ali je fake, lažan, tako da to ne sporim. Ajmo unutra, već sam dosta odužio, pokazat ću vam posle i gepek je možda najveću prednost ovog automobila. Evo ga ključ, standardno kao kod Golfa 7, lep ključ, ništa nešto da je personalizovano da bude VRS, ajmo unutra. I evo mi u kabini mog novog automobila, kao što vidite, VRS, DSG, naravno lampica greškom motora stoji, a naravno da stoji dok se ne upali auto, na svakom stoji, vidjet ćete posle kad upalim. Ovako, ono što dominira u interijeru jesu sedišta. Ove
kadice su toliko brutalno odrađene sa ovim crvenim detaljima, VRS oznaka isto tako i na zadnjim sedištima, kao da ste u automobilu od, ne znam, 300-400 konjskih snaga. Zaista dobro odrađene, barem vizualno, doduše materijal, sam kvalitet materijala, od materijala onako, za njega su bolje to odrađeno u Golfu 7. Što se tiče ostatka interijera, neću da idem sada sve detaljno, bit će dosta toga u narednim klipovima, ali evo, volan mi se isto jako dopada, zasečen, VRS oznaka, perforirana koža, skoro na cijelom ekranu, samo u ovom delu ovde nije. Komande su na njemu, kao što vidite, dalje što imam šaltalice pozadi, sve, tu se menjaju brzine. Plus i minus, to mi se posebno sviđa, tu su i kazaljke koje pune, imaju needle sweep, ajde, a sad ćete da vidite. Eto i VRS oznaka, sve to pokazuje, tu je i bord u boji, ajde kad se otvore, a šta je sad? Paljenje, aha, evo ga, ne znam, pišite što sam otvorio vrata, ajde, to je ovaj bolji bord, dobro, čuti, imam tu negdje lap timer, ja mislim, da je, evo ga. Evo ga i lap timer. Zanimljivo, zanimljivo. Šta znam. Tu je kantono zvučenje. Dobro je zvučenje, generalno da im dao sad nešto. Ajde, ne bude neki copyright, lupit će nam se Severina copyright. Ali solidno je zvučenje, ima i woofer pozadi, ima tu ispod sedišta i neka pojačala. Crno nebo je gore u odličnom stanju. Sviđa mi se, lepo to uklopljeno, sređeno. DSG sa 6 brzina, šta bih još rekao, da, ima i VRS opcije. Evo je ovde VRS sa modovima, evo ga, vidite ovde, Eco, Normal, Sport, Individual, Individual kad se ovde, tu može svašta nešto da se podešava, nisam još iskreno sigurno da čačkam. E, sad u sportu, kada je, auto ima i sound active, odnosno zvučnici proizvode malo lažnog zvuka, ali baš onako diskretno i s ukusom. Nisam ljubitelj toga, odmah da kažem, i ranije sam pričao, ali evo, pustit ću vam da čujete i da vidite kako Škodu brzo, nisam je nešto gađao previše, ali čisto malo da vidite kako se čuje dizel, mislim, ali sa tim sound active, sa tim zvučnicima, kako se čuje i kako ide. Videli ste kako ide, nije sad neki spektakl, ono, 400 konja, ali jako fino, dobra međubrzanja, što mi se posebno sviđa. Ajde upalim auto, da ne bude da stvarno ovaj čak stoji. 380 Nm pri 1750 obrata je oko 8 sekundi do 100, neki 230 km maksimalne brzine, kako kaže fabrika, mada vidio sam neke snimke i oko 240, sa potrošnjem je skroz ok, ovdje sam sad ostavio, recimo do ovom je od točenja. Recimo na autoputu, baš mi dosta vozio posljednjih dana po autoputu, prošlo dosta, na 140 tu je 6, 6, 2, tako nešto, po lokalu kad se vozi ovako 70, 80 može i, šta znam, 5, 5,5, zavisi da li se pretiče, da li se gazi, po gradu još nisam uspio da je pretiče, da je testiram, evo potrošim 6, 7 na prethodnih... brzina, vidite, brzina je bila 29 na prethodnih 152 km. Pazite, 29 brzina je malo te ne ono, nije gradska, ali onako, baš sporija, tako da, eto vidite, skroz, znači za tu snagu, za automatski menjač, prezadovoljan sam. Što se tiče ostatka interijera, neću da dužim, rekao sam, gledat ćete dosta doga u narednim klipovima, kao što vidite, nemam onu veliku navigaciju, multimediju, nije ni ona najmanja, dobra je ova, ima svašta tu nešto i podešavanja. Hoću onu veliku i to hoću onu iz facelifta, tako da ako neko ima, neka javi. Tu je digitalna klima, po zonama nema, recimo da, grejače sedišta, ima parking senzore prednje i zadnje, sama pali kratke i duga svetla, svetla pa prate krivinu, ima još dosta neke sad tu razne opreme, ne znam ja, sklapanje retrovizora, svaki VRS mahom je u startu dobroj opremi, tako da ja sam prezadovoljan, samo hoću tu veću navigaciju, samo malo, eto. Hajde da vam pokažem i prtljažnik, 590 litara, možda najveća prednost ovog automobila, pored odličnog motora i skroz prihvatljivog održavanja i potrošnje, ali pogledajte koliki prtljažnik,
520 litara naspram nekih 360-370 litara kod Golfa 7. Dobio sam i ove originalne tepih patosnice, tu su, čiste su i njih su sredili drugari iz titanijuma. Tako da velika pohvala za prtljižnika, evo i ove mrežice, tu imam i sa strane, svuda, tu je evo ovaj kanton, tu je woofer, ispod je rezervni točak, aha, moram ove mrežice da otkačim, ne veze, neka ga. Znate kako ljudi, možda sad ja ovog VRS-a predstavljam kao da sam Ferrarija uzeo sa toliko oduševljenja, ali sam zaista jako srećan jer sam dugi niz godina želeo jedan ovakav automobil. I oj, drago mi, hvala vama što ste mi pomogli da mi se ta želja ostvari. Nastavljamo da se družimo sada sa Škodom koja je zamenila mog lepog i dragog Golfa, koji će uvijek zauzimati posebno mjesto na Autoanaliza kanalu. Radit ćemo izmjene i na Škodi, ali polako, o tom potom, tek sam i uzeo, hoću da uživam u ovom autu, da se vozim. Tako da, subscribe na kanal, lajkujte video i zapratite Autoanalizu na Instagramu i vidimo se uskoro, bit će sve klipovi malo češći.